Pozdrav svima i dobrodošli u današnji video. Kao što vidite, 4070 Ti je na mom unboxing i review stolu. Danas nećemo raditi recenziju zato što mi je karta bukvalno juče stigla i uspeo sam neke ovako kadrove samo da snimim sa strane za tu recenziju konkretno, ali danas ćemo napraviti nešto malo drugačije. Znači, imamo uvid u samo pakovanje, da bi to onda kasnije izbegli, neku priču o cenama koje su malo sulude u Srbiji, a iskreno nisu baš nešto sjajne ni u Evropi, međutim, ovo je iz nekog razloga trenutno najprodavanija grafička karta. Možda ne MSI Gaming X Trio model, ali 4070 Ti uopšteno. Najprodavanija nova grafička karta, znači od najnovijih modela. A tu uključujemo i 4080 i 4090 i 7900 XT i 7900 XTX, jer to su svi najnoviji dostupni. Ova bi, ja mislim, trebala imati i najnižu cenu trenutno, globalno, do duše u Srbiji, to ćete vidjeti sve nakon poruke sponzora i bez brige, nije Car Vertical sponzor ovog videa, jer to stvarno ne bi imalo smisla nikakvog. Nova sezona popusta na partnerskom VIPKEY Sale sajtu je stigla i ekipa je pripremila trenutno najbolje cene za sve vas koji planirate da legalizujete Windows i Office instalacije za vašu ličnu upotrebu. Uz kupon kod WC20 koji je ispisan na dnu ekrana, a koji unosite prilikom checkout procesa, dobijate jedinstven popust koji vam skida cenu najpopularnijih softverskih paketa za 25%. Pa tako, možete kupiti Windows 10 Pro za svega 13 evra, Windows 10 Home za samo 11 evra, Office 2019 za 40 evra i specijalni Windows 10 Pro i Office Bundle za svega 52 evra. Ovo je pre svega sjajna prilika za vašu uštedu, ne zaboravite uneti kod WC20 jer na taj način skidate cenu i ujedno podržavate i moj kanal. Puno hvala na izdvojenom vremenu da pogledate ovu reklamu do kraja. Ok, dakle, hvala sponzorima na još jednom uspešnom reklamnom bloku, a mi nastavljamo dalje sa ovom karticom. Kao što vidite, dok ste vi gledali tu reklamu, ja sam je otpakovao. I unutra možemo pronaći grafičku kartu, standardno. Zatim ovaj držač koji je ispravlja kada se iskrivi u onom slotu svom PCI Express, što znači da neće biti obešena ako to stavite. I imamo ovaj kabel adapter, znači 12V high power ili konkretnije 16-pinski konektor, pošto on ima još ona dodatna 4 mala pina na vrhu, koji se račva na 2 osmopinca. Znači, kod ove kartice nema nekih ogromnih zahteva za potrošnju, možete staviti 700 W napajanje, a ona će maksimalno da vuče nekih 285 W. E sad, što se tiče taktova, Nvidia je originalno zamislila da ova karta 4070 Ti ili nekadašnja 4080 12G radi na između 2,3 GHz i 2,6, međutim MSI je to malo boostovao kod ovih modela, ne znam kako je kod Ventusa konkretno i kod onog Supreme X modela, ali kod Gaming X Trio modela ona radi između 2745 i 2760 MHz boost i tu vam zavisi sve od BIOS-a koji odaberete. Znači, imate dva BIOS-a, imate Silent i Gaming BIOS. Naravno, onaj veći takt će biti u Gaming BIOS-u. Silent, pored tog nižeg takta, donosi verovatno manji broj obrta samih ventilatora i to je standardno nekako kod svih kartica danas, manje više, ove klase barem. E sad, što se tiče cena, ova karta u Evropi trenutno kreće negde od 990 ili 1050 evra, sve zavisi koje tržište gledate. U Srbiji je cena oko 1200 evra ili 140.000 dinara, zatim Supreme X verzija ove karte koja je jača od nje i veća i teža, košta negde oko 1250 evra, a ono što je meni potpuno nelogično, Ventus 3X model je trenutno najskuplja 4070 Ti, u Srbiji, gledajući sve kartice, i košta oko 1300 evra. Jer imajte u vidu da negde oko 1600-1570 kreću već 4080. Ventus X je najslabiji model, ima najjaču cenu, ova Gaming X Trio trenutno košta više nego ROG Strix kartica. I dosta više nego, na primjer, TUF Gaming model sa kojim je negde u paru. Tako da mi konkretno nije uopšte jasno kakve su cene kod nas, ali tako vam je to trenutno, znači u momentu ove recenzije. E sad, da ovaj video ne bi bio prazan i besmislen, ja sam odlučio malo da uporedim ovu 4070 Ti ovako fizički sa 3070 karticom, to sam već rekao u onom uvodu, i baš i mene konkretno zanima kakve su razlike između samo jedne generacije.
Ono što ja mogu otprilike da primetim na kartici, možda se iz ovog ugla ne vidi, je to da ova karta sada ima i kao neku vrstu front plate-a, to vam je kao neki diecast aluminijum, to ću vam sve pokazati. Dakle, iz ovog ugla kad se gleda, mala je pločica u pitanju, služi samo da održava tu stabilnost ili liniju same kartice kada je ugradite u onaj slot. Međutim, videli smo da i kod nekih jačih modela kao one 7900 XTX, čak ni to ne znači jer ona je imala još veći front plate, to jest čak ni to ne znači da će moći da ostane ravna onako u onom slotu, jer su ove karte izuzetno teške. E sad, za razliku od one 4080-ke koja je bila nekih 2,5 kg, ova je 1600 grama, ono je bio Strix do duše, ne znam kakav je Supreme, da li je mnogo teži od ovoga ili nije, znam da ima još moćnije hlađenje konkretno. Ono što ja primećujem na prvu između ovih kartica, a to ćemo sad i da pogledamo zajedno, je da su ovi ventilatori drugačiji. Znači, ovdje imate Torx 5.0 ventilatore, nisu oni puno izmenjeni, ali postoji jedna bitna razlika. Tri propelera su spojena sa ovim jednim aksijalnim dizajnom i onda vi efektivno, ili ne znam nija kako bih to tačno rekao, da li će to uticati, to ćemo još vidjeti, na tišinu ili na izduvavanje samog vazduha, guranje vazduha kroz sam kuler, vi imate tri velika propelera, kad ovako gledamo, znači ova tri, ova tri i ova tri, to je sve jedan i onda imamo tačno tri komada velika, to će možda gurati više u zavisnosti od obrtaja, ali ovako ih imamo devet konkretno, tako da malo je čudno, mislim, nisam ovakav još dizajn viđao, MSI tvrdi da je ovo nekih 23% efikasnije u odnosu na full axial design, znači kada bi sve ovo bilo spojeno između, znači ove tri rupice koje imaju ili razmaka, kada bi to spojili, ovo je kao efektnije od toga. E sad, Asus koristi onaj full axial design, ja mislim da je i Sapphire prešao na to, pojma nemam, znači stvarno da li utiče ili ne, to moramo da testiramo, vidjet ćemo kakve su temperature, međutim nije 1/1 jer je ono totalno drugačija karta u pitanju. E sad, da vidimo mi tu 3070-ku, ovo je kod mene bilo u računaru zadnje dve godine i ja sam uspeo nekako da je očistim, sva sreća pa sa pločama, MSI-evim ide ova alatka za grubo i mekano čišćenje, znači kao neka četkica, to sad ubacuju gotovo sve kutije, i to mi se jako sviđa, znači dobiju se stvarno neke korisne stvarčice sa njihovim proizvodima. Imate ovu jako meku i finu četkicu za skidanje ovih dodatnih tu parčića, prašine i zavlačenje između, to jest lako se zavlači između ovih lopatica pa skida ono sa unutrašnje strane one slojeve. Izuzetno korisna stvarčica. Što se tiče same karte, ova karta je malo niža od ove, ali ne nešto puno. Dizajn samog kulera je dosta sličan meni ovde, ne vidim neke ogromne razlike, ovo je isto RGB bilo, mada se nije videlo u tom položaju u kojem sam ja držao karticu, znači, sad ćemo ih staviti ovako lepo da se vidi, znači ove linijice su tu također svetlele, ali neće svetlati kao ove konkretno, pošto ja planiram ovako kartu da držim, znači vertikalnu varijanta, kad mi stigne to kućište koje je predviđeno za to. Ova karta nema konkretno nikakav front plate i dosta se obesi kada je ugradite u računar, baš visi bukvalno i to jako gadno izgleda, to moram priznati. Što se tiče samih ventilatora, ovdje kao što možete vidjeti imamo dva koji su spojeni i onda razmak, znači ovdje su tri spojena, a ovdje po dva. I čak i ovo izgledalo fino i karta je vrlo tiha, ova 3070, kao ovu još nisam probao. Što se tiče samih konekcija na karti, znači ovdje imamo dva osmopinca, tako da se to konkretno nije menjalo, ali ovdje imamo ovaj novi konektor koji jeste malo jednostavniji, ali se on dalje račva na standardno dva osmopinca, tako da je manje više ista situacija. Potrošnju nisam provjeravao, a i ne sjećam se iskreno kakva je bila. Ono što sam primetio da je velika razlika između ove dve karte je pozadina, to jest taj backplate, a razlika je u tome što je kod 4070 Ti on metalni, a ovo je plastično, nažalost. Znači ovdje je jednim delom metal, ali ima debeli plastični
premaz ili kao tu neku završnu obradu i jako se greje, znači ovaj deo. Ovo mi je gotovo uvek vrelo u računaru na 3070-ki i samim tim isijava toplotu dalje u delove, to jest u ostatak računara. I ovaj, to mi je možda jedina zamerka kod ove 3070-ke, što se taj deo ekstremno zagreje i onda bukvalno isijava toplotu iz samog kompa. Vidjet ćemo kako će ovo biti, kako će se ovo ponašati. Ovo mi je trenutno mnogo hladnije od ovoga na dodir, zato što je go metal, nema nikakvu plastičnu neki premaz ili šta je. I za me sada su tvrdili da je ovo kao grafenska varijanta, međutim, daljom analizom ko je zagrebao to malo i analizirao kakav je materijal, vidjelo se da je većinski plastika u pitanju. Tako da je bila prevara što se ovoga tiče. Ova karta, na primjer, nije imala nigde nikakav BIOS switch, dok ovdje imamo Silent E Gaming BIOS switch. I po pitanju dužine, kad ih stavim ovako, ova je tek malo duža, ili generalno i nije toliko duža koliko su napravili da ovo bude fino oblikovano, da ne viri ovaj špic ovdje, i samo su produžili taj deo da se vizualno uskladi malo lepše sa ostatkom kartice. Tako da, mislim da nećete imati problema ako ste ovu mogli da ugradite u računar, moći ćete i ovu, samo eto, razlika je manja nego što izgleda ovdje, jer je ovdje ovaj backplate nešto kraći, ali ovdje je možda razlika nekih pola centimetra, ili tako nešto. Tako da nema ogromne razlike između ove dve karte kada ovako fizički gledam. Što se tiče samih konekcija, konekcije su dosta slične, HDMI 2.1 je bio i na ovoj seriji, i DisplayPort 1.4, 3 komada, ista situacija je i ovdje, tako da nema neke ogromne razlike. Možda najveća razlika ovdje je font, mada je ovo kod mene sad trenutno naopako, ali ovo je stari, onaj GeForce RTX font, ovo je ovaj novi zaobljeni. I to je to. I sad idemo malo da ubacimo ovu karticu u jedan računar, čisto da vidimo kako to izgleda u praksi, dakle, i kakve su otprilike neke performanse. Malo neće biti kao neki detaljan test, nego me zanima u Witcheru kako je, na primjer, ako ništa drugo, ovom next gen. Ok, drugari, prvo sam za ovaj test neki lagani ugradio 3070 u ovaj računar sa 5700X procesorom i B550 pločom. I ovaj, sad ćemo da imamo otprilike kako se 3070-ka ponaša na 2560x1440 monitoru, Cyberpunk sa novim update-om, ovo je DLSS 3 update, ali on neće raditi na ovoj kartici, stavio sam DLSS na quality, na 1440p rezoluciju sa podešavanjima na ultra, ali bez ray tracinga. I otprilike dok se vozim, imam nekih 80 fps, što i nije neka ogromna brojka, iskreno, budući da je DLSS uključen. I ovaj, sad ćemo vidjeti malo kad se prošetam tu, probat ću negdje da izađem gdje može uopšte da se izađe sa ovog autoputa, pa da vidimo otprilike kakve su neke normalne brojke. Da imamo da li može ovuda da se ide. Da se prođe nekako do ovog dela šetališta nekog. Ok, dakle, preko 80 fps-a trenutno, znači 70, 80 otprilike, zauzeće procesora nekih 5%, grafike 98% i VRAM-a na grafici 65%. Znači, ova kartica ima 8 GB, 4070 Ti ima nekih 12, ja bih rekao. Jeste 12. Ova, na primjer, ima 256 bita, dok 4070 Ti ima 192 bita. Ali je ovo GDDR6 memorija, a ono je GDDR6X memorija. Tako da ima nekih razlika u svemu tome. Ovaj, sve se to nekako, kako da kažem, nadoknađuje na ovoj novoj karti putem bandwida, pa onda ispada ona čak i bolja. E sad, što se tiče performansi one karte, one su često bolje od 3090 Ti modela. U dosta igara, negdje i nisu, konkretno sve zavisi. Naravno, ja mislim da ta količina memorije i uopšte sam taj bandwidth i uopšte protok memorijski da zavisi ovaj, od toga dosta kako će se ponašati u nekoj od igara. Ok, mislim da je ovo dovoljno testiranja, dakle, za Cyberpunk. Hteo sam kod ovog nekako najviše fancy dela
grada da isprobam kako to izgleda, znači oko 80 FPS-a moramo zapamtiti to, znači to je neki prosek. Ok, društvo, evo me sad u Witcheru, dakle ovo je 4.01 verzija Witchera u DirectX 12 varijanti, čuo sam da update nije baš nešto sjajno prošao u smislu performansi i ovde igru imam pokrenutu u Ultra Plus po dešavanjima bez Hairworks-a i bez ovog ray tracinga sa DLSS-om na quality. Dakle, ovde je konkretno još uvek sa 3070-kom DLSS 2.5 ili tako neka verzija. Konkretno, igra inače ima DLSS 3 i onaj frame generation slično kao Cyberpunk, ali ovde ne može da se koristi, jednostavno nema te opcije. Tako da ćemo malo da se prošetamo tu oko naj, kako kažem, zahtjevnijeg valjda dela igre, mada opet nisam ja nešto puno ni testirao ovu DirectX verziju pa da znam da li je taj trg u Novigradu takođe najzahtjevniji kao što je bio u DirectX 11 varijanti ove igre, ali proći ćemo malo tu krug jedan, čisto da vidimo kako izgleda, znači negde oko 70 FPS-a ja bih rekao u proseku i dosta je to sad i zahtevno, iskreno, dakle sa DirectX 12 verzijom i sa svim tim dodatnim teksturama i detaljima, znači sve je na onom nivou koji je iznad onog postojećeg koji je bio u igri od početka. Tako da, kao što vidite, znači pada čak i na 60 FPS-a u određenim momentima, 1440p, ovo su cifre koje nikad ne bi imao na ovoj kartici da je ona DirectX 11 verzija stara. A čak i ako pokrenete u DirectX 11, pošto vam igra daje i taj .exe file, imat ćete mnogo veći FPS sa istim ovim podešavanjima, ali onda nemate DLSS ni onaj FSR da podesite konkretno. Ništa, sad smo testirali dakle ove dve igre na 3070 sa tim podešavanjima, sad ćemo da se prebacimo na 4070 Ti i da iskoristimo njene benefite dodatne, da vidimo koliko može da se izvuče dodatno FPS-a u ove dve igre, sa istim podešavanjima naravno. Ok, sada vidimo kakvi su rezultati sa 4070 Ti, ponavljam, ovo nije recenzija, ovo je samo neki pregled, ja uvek želim da proverim kad neki proizvod stigne na test, da li on funkcioniše ispravno, i ovo je manje više to, znači unbox, neki ovako pregled hardvera, poređenje malo sa onom karticom i poređenje što se tiče ove glavnije ili važnije stvari, a to su igre konkretno. Dakle, sa 3070, ako se sećate, imali smo negde između 70 i 80 FPS-a, ja bih rekao negde možda 70 ravno je bilo proseku. Sada sa ovom karticom na istim podešavanjima imamo 172 FPS-a u proseku, znači samo nekih stotinjak FPS-a više. I ovdje je konkretno to dobro, zato što je ovo 144Hz monitor i sad može konačno da se igra fino sa njim i dosta se i primeti, dakle, odzivnost da je veća prilikom prikaza samog i ovo jednostavno izgleda prelepo. Mislim, ne znam šta bih tu konkretno rekao, evo, pada na nekih 160 FPS-a, mislim da nije neki ogroman problem. Ako ćemo iskreno, idem sad tu do auta, ja mislim da sam ga tu negde ostavio, ako se ne varam, ali možda i nisam. Nema veze, pozvat ćemo neki od ovih koje imam. Ok, može i motor. Iskren da budem s vama, ja ovo i ne igram toliko, pa ne znam tačno šta imam sve od ovih na PC-u. Ali malo da se provozamo tu tom sekcijom grada. 164, 165, uglavnom nema nekih ogromnih varijacija što se tiče ovog FPS-a. Sad je pao na neka 144, znači tamo da se uskladio sa monitorom. Ponavljam, ray tracing nije uključen ponovo, to bi malo spustilo performanse. I ja sad otprilike razmišljam da bi sa ray tracingom možda imali one performanse koje su bez ray tracinga sa 3070 i to je ogroman skok performansi, dakle, iz jedne u drugu generaciju. E sad, ono, kako je nazivno trebala karta da bude 4080, kad to već ja mislim da ne bi bilo adekvatno, i jer je
ovde je velika razlika u odnosu na onu sa 16 giga i onda nema smisla da se dve karte totalno različite zovu isto, a da se kao samo razlikuje u imenu broj gigabajta koliko posjeduje, dakle, te video memorije. Tako da mislim da im je ovo pametniji potez i plus ono što su skinuli dodatno cenu, dakle to je više da bi se takmičila sa onom 7900 XT koja je nekih 100 dolara skuplja, ali to nama konkretno ništa ne znači. Jel? Znači, uglavnom imamo oko 150 fps-a sad kad sam se provozao kroz ove malo zahtevnije delove i to je prilično dobro, znači ultra podešavanja su u pitanju. Ja sam prilično zadovoljan, dakle, sa ovim skokom performansi. Idemo sad da vidimo kakav je Witcher konkretno, na istoj onoj sekciji. Ok, evo nas u Witcheru, trojici, Next Gen 4.01 verzija, 4070 Ti, sva su podešavanja kompletno ista. I ja ovde otprilike vidim nekih 170 fps-a, ali sa velikim varijacijama, zato što sa ovim novim update-om čitam kod mnogih da su nenormalne varijacije frame rate-a, tako da ćemo se malo prošetati i vidjeti na kraju konkretno, dakle, sa svim tim ogromnim frame dipovima, kako se ova igra ponaša konkretno, dakle, kada su performanse u pitanju, ne možemo ovako gledati iz kadra u kadar, jer negde ima 150, negde 130, bukvalno svake sekunde je drugačija ova brojka. Pa ćemo vidjeti na kraju neki prosek tih performansi konkretno. Idemo malo do ovde, pa ćemo se vratiti na onaj trg. Prođemo sve isto, da vidimo da li su isti dipovi na istim mestima. Zapamtite, tamo je bilo negde oko 60, ja bih rekao, FPS-a, prosek na kraju, znači na kraju tog testa. Ista varijanta, DLSS quality, ultra plus podešavanja na 1440p. Ovo je 144Hz monitor i ovde mi ovako, ne gledajući u frame rate gore, deluje dosta fluidnije konkretno od onoga, mada sa ovom kartom iz nekog razloga imam malo veće frame dipove. Idemo malo i ovde. Ja se nadam da će oni to popraviti uskoro, jer dugo se čekao ovaj patch i onda kad je izašao, još veći problemi ispali nego pre njega. Kad bi mogli nekako neki rollback da uradimo, da se vratimo na onaj prethodni 4.0 sa onim fixom, hotfixom, onim drugim, ta je čak i radio sasvim ok. Ok, još malo tu da se promuvamo. Znači, ovo je sad DLSS 3, a ono je bio 2.5, ako se ne varam, sa 3070-kom, znači ovde imamo određene benefite, a i taman je i Cyberpunk dobio DLSS 3 pre bukvalno 2 dana, tako da je karta stigla u pravo vreme za ovakve testove. Naravno, ponovit ću još jednom kao i tamo, ako je neko slučajno preskočio taj deo, ovo nije recenzija karte, ovo je samo neko moje uveravanje u ispravnost samog proizvoda, da li sve funkcioniše dobro, da li će se ovaj kabel zapaliti i te slične stvari. Onda prelazimo na recenziju, jer jednostavno za jedan dan ja ne mogu da nasnimim, ne znam, 50 igara u svim rezolucijama. To bukvalno oduzme samo jedan dan kompletan kada se testira tako. Znači, ovde na kraju imamo oko 142 FPS-a u proseku, ja bih rekao, i FPS se menja bukvalno iz sekunde u sekund, tako da nije postojano ništa što se toga tiče. Nadam se da će se to srediti sa nekim novim update-ovima, da će malo da se potrude oko toga, ko zna ko im to radi, da li oni uopšte to rade, ili je neki outsourcovani tim, ali sa 60 na nekih 140 mislim da je fina razlika između ove karte koja je sada u toj istoj klasi praktično. Evo, samo nije cenovno u istoj klasi, jer 3070 kad je lansirana bila je nekih, ja mislim, 500 dolara, a ova je lansirana za nekih 800, ali joj se cena kreće negde oko 1000, otprilike, dolara, evra, manje više, to vam je slično, iako više nisu jedan kroz jedan, ali mislim da je solidna razlika u ceni, dakle, između ovih generacija. Dakle, na kraju, evo, finalna brojka, 145 fps-a, uzet ćemo da je to prosek, u Novigradu, na ovom trgu koji je, navodno, najzahtevniji, plus ovo je ultra plus podešavanje, tako da ima mnogo više NPC-eva,
nego što je pre bilo u igri ikada. I imamo nove teksture, imamo potpuno novo ovo zemljište gde svaki sa teselacijom kamen i tako dalje, znači dosta ima razlika u odnosu na onu standardnu, onu last gen verziju igre. Dakle, to je to što se toga tiče i možda će biti još neka završna reč, čisto ono kao da ispratimo ovaj video za kraj. Ok, dakle, videli ste testove, videli ste one preliminarne benchmarke u one dve igre, to je sada samo za početak, čisto da se utvrdi kako sve funkcioniše. Ono što sam hteo za kraj da vam pokažem je da vi ne morate samo da se igrate sa ovim karticama, znači 3070 ili 4070 Ti. Ja konkretno ove RTX kartice koristim za pravljenje klipova. I tu mi dosta pomažu i pogotovo što se u proteklih, ne znam, godinu i po dve pojavilo nekoliko tih tehnologija koje koriste ta tenzor jezgra ili AI, taj koji je uključen u same kartice, da vam napravi nešto prilično interesantno, dakle, od svakodnevnog posla konkretno. Evo sad ovde gledate ovaj kadar, ja gledam sebe ovde na ekranu i ono što je, na primjer, karakteristično za ovaj konkretan kadar je da ja ovo snimam na web kamerici koja, na primjer, nikada ne bi imala ovakav bokeh kakav vidite ovde u pozadini. Za to se koristi Nvidia Broadcast Studio ili Broadcast aplikacija i u njoj možete da napravite efekat zamućene pozadine i to izgleda prilično fino. Možete, na primjer, da imate ovde jaknu okačenu na vrata, da se to još jače zamuti, na primjer, taj efekat, može sve da se podešava kako vi želite. Ako je neko blago zamućenje, onda možda čak izgleda malo profesionalnije, pod navodnicima. Ne bih rekao da ovo izgleda profesionalno, zato što je samo web kamerica u pitanju. E sad, ako neko od vas posjeduje onaj Cam Link 4K, ili kako se već zove taj model, možete povezati neki DSLR i napraviti istu stvar sa tim, mada DSLR bi već imao takav efekat, ali ako imate neki onaj osnovni kit, objektiv koji dolazi sa tim kamericama i ne želite da kupujete neki od 1500 evra ili koliko sad oni koštaju, sigurno više od same kamere, možete dobiti taj efekat sa ovom aplikacijom. I to je dosta interesantno zato što već dobijate tu mogućnost sa samom karticom. E sad ste da vidite drugu stvar, a ova je malo čudna. Ali moram da se prebacim u sljedeći kadar, ne mogu tek tako da uključim to. Pozdrav drugari, nadam se da ste svi dobro, Dovla ponovo sa vama i verovali ili ne, u ovom kadru ja uopšte ne gledam u kameru. Nisam 100% siguran da li tehnologija funkcioniše u potpunosti, ali ako je izgledalo kao da gledam u vas svo vreme, to su bile lažne ili simulirane oči. E sad, šta je ovo konkretno? Ja sam svo vreme čitao sa teksta na ekranu i nisam gledao u kameru. Sad trenutno gledam u kameru, pa ne znam da li je uključena ova tehnologija ili nije, ali ovo je takozvani Eye Contact Beta. Još uvek je u beti, dakle nije u potpunosti sređeno, neka će izgledati kao da oči malo igraju, da se pomeraju gore-dole, ali uglavnom šta je Nvidia ovde napravila, preko veštačke inteligencije prati vaše oči i u zavisnosti od položaja vaše glave može da simulira da vi gledate u kameru svo vreme, što je jako dobro ako imate neku od tih kvalitetnijih solucija, dakle, za snimanje. Vi možete praviti one, kako da kažem, standardne kadrove gde opisujete nešto, a ne morate to ad hoc da pričate i da se gubite i da imate ono i ne znam nija, nego možete lepo da napišete kompletan taj scenarij o skriptu i čitate to sve, a svo vreme će vašim gledalcima izgledati kao da ih gledate u oči. I ja mislim da ću to koristiti kad malo napravim neki bolji setup za snimanje, tako da kad budem izbegao ovu web kamericu za to i onda ćemo ubaciti neku dinamiku u te recenzije s vremenom. A ovo će verovatno samo napredovati kasnije, nisam ni znao da može uopšte sa cvikerima da funkcioniše, ali izgleda da može. Vi mi napišite kako je ovo izgledalo, jer ja svo vreme nisam gledao uopšte u kameru, čak i dok ovo pričam sa vama gledam dole u onaj start red ovih tastera. Pa ako se malo gubilo, ne znam, napišite mi vaše utiske kako je to izgledalo. Eto, to su bile te neke dve dodatne tehnologije koje ja inače koristim sa ovim RTX kartama. To sve radi i na prethodnoj generaciji, radi i na onoj seriji 2000, tako da ja mislim da i vi sami to možete da koristite i može vam pomoći za neke stvari, kao što meni pomaže u svakodnevnom poslu.